If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? I pozdrav ljudi, dobrodošli na moj kanal. I još jedan novi video. Dakle, u ovom videu treba da isperemo ulje, treba da ispustimo ulje motorno i da isperemo filter. Znači, filter se nalazi sa ove strane. Znači, imate ovdje imbuse, to treba da se odvije, da se izvuče i da se ispere u gorivo. A pre toga treba da se ispusti ulje. To se radi na ovom šrafu ovdje. Ko zna s čim odvijao, sad neće da uhvati ključ. Op, evo. Ne vidi da ne čekaš. Sad ćemo da vidimo. Da li ćemo... Neko je zaokruglio šraf. Da, neko je zaokruglio šraf. Opa, neće, spavaj. E, sad je malo zeznuto da vidimo. Tu je mogu i nepristup. Da li ćemo uspjeti to da odvijemo? Neverovatno da neće. A to je zora me ispustio ulje. A da stegne. Ne. Neće. Evo ga, evo ga, stegu ja. A sad? Evo ga. Sad je konačno popustio. Pametni. Da, pametni. Ništa, dakle, ispustit ćemo ulje. Prošli put smo ga samo zamenili zato što je unutra bilo jako loše ulje. I vode je bilo. I bilo je vode jer je freza stajala na kiši. A ovako sad ćemo da ispustimo ulje i da isperemo filter. Evo ga. Ide uljce. Kao podmazano. Ovdje je merač. Da. Ide i ne može da se vode. E, kaj je to? A sad da skidamo filter. Sad ćemo dakle da skidamo filter dok ovo ovdje curi. Inače to se odvija sa imbusom. Evo ga, dakle odvijanje. Tu ima dva imbusa i to se odvije i filter treba da se izvuče i da se očisti. I sad je ovaj malo drugi nepristupačan. Ne može da se snimi, ali tu je i on. I bitno je da nije krvnički zavijen. Nije, ja sam ga malo prije popustio. Uh-huh.
Eto, dok Ćale to odvija, ja da vam pokažem šta smo još uradili. Dakle, izbacili smo filter za gorivo, onaj originalni, pošto ga naravno nigde nema. I evo šta smo uradili, ubacili smo ovaj. Tako da, šta da se radi, nema nigde da se nađe taj filter. Onu staru što smo rasturili, svuda živo tražimo ko bi mogao da nam napravi ona dva zupčanika. Međutim, ne vredi, jednostavno ne možemo nigde da nađemo. Koga god da smo pitali da nam to napravi, niko ne može. Dakle, ona dva mala zupčanika, niko živi ne može da napravi. Neverovatno. Ne može bi zvuči. Da. Evo ga. Znači, uspeo je konačno da ga zvuče. E, da vidimo sad kako on izgleda. Prljavo. Evo, vidite, prljavo. Da. I ovo dole. Da. Što ide kroz njega i to je to. Dakle, vidite šta je tu nekog trunja. Sve to lepo, sada mora da se opere. Znači, pogledajte šta smo izvukli iz kartera. Znači, gaće. A jasno gaće. Joj, majko Božja. Znači, pogledajte šta smo izvukli iz, iz tamo gde se stavlja filter, dakle u karter dole. To je filter. Dakle, pogledajte vi ovo. A ovo je fini. A ovo je fini filter. Filter. Majko mila, dakle komad donjeg veša. I to žensko. I to žensko. Mora da čiča, ima neku švalet. Još nešto ovdje iza. Još nešto, dakle ovo je neki prsten. Verenički. Verenički. Verovatno od te babe čije su gaće. Dakle, neverovatno, ovo još nismo imali nikad. Ja, koliko sam kola uradio mali servis, još nisam nigde nisam, ni jedne gaće nisam našao. A nisam ni jedne stavio. Evo, usputi da vam pokažem koliko litara ulja ide u nju. Ne. Otprilike 800 grama, 1 litar. Ima. Dakle, neverovatno. Ništa, ajde, idemo mi to da operemo benzinom pa da vratimo. Opraćemo i gaće, a opraćemo i filter. I, evo, oprali smo filter. Značite da vidite kako to izgleda. Evo vidite. Dakle, na ovu osovinu rupičastu ide filter i od ozgo ide ova guma. Vidite. I sada to treba da se vrati nazad. S tim što to malo teže ulazi, ali još teže izlazi. Jedva smo skinuli. Jedva smo skinuli, da. Od ovoga, ne znam da li da skinem. Da. I to je, ne. Sad ćemo da vidimo šta ćemo. Dakle, ajde, probaj. Sad ću da malo tu obrišem, da nema još neki gaće. Da nema još neki gaće. Nema. Kukulara, Boži, svašta. Opa, koliko uđe sad? Uđe bolje nego što izašlo. Da, pa znaš zašto? Gaće su smetale. Nema gaće, gaće su smetale. 100%. Jao, Boži, svašta. Šta tražiš? Čekić. Tu je nema. Da ga... Da legne tamo, vidiš, vidiš ovako, opa, tamo je leglo, e sad tu su šrafovi, evo su ovdje sa strane, da, i vraćamo šrafiće, a da, tako jedan, evo
ovaj drugi. Sad ćemo to i da dotegnemo i to je to, da sipamo ulje. Pa posle ćemo i da je upalim. Da, a onda palimo mašinu. Ako hoće da upali. Ako hoće da upali, da. S obzirom na to da smo stavili ovaj filter. Ako neće, imamo i budak. Imamo budak. Da pa polupo. Udri i doviđenja. Kome treba i delovi, nek dođe. Da uzme ono što nije polupano. Sa strane smo stavili ovaj manometar. Aha. Pratimo pritisak ulja. Da. Opa. Ispad. Dakle, obišli smo celu okolinu Beograda, gde god je majstora, gde god imaju te CNC mašine, da nam naprave one zupčanike, međutim, to nema šanse da se nas. Još ovaj tamo, iza malo nepristupačan, ali još malo. Da. Da bi se sipalo ulje, treba da skinemo filter za vazduh, koji smo također oprali i sipali novo ulje. Imamo ovo levak moj. Znači, bit će nam potreban levak. Aha. I namerač na ulje, merač za ulje, tu se sipa ulje. Tako da, pre toga naravno mora da zavijemo ovaj šraf. Da. Tako. Samo da vidim. Da vidim kakav je on. Eto. Da ga malo očistim. Dakle, samo da malo, evo vidite koliko staje, samo da malo očistimo šraf i sipamo ulje. Ovo je oko litre negdje, šta? Pa tako nešto, 800 grama litre. Toliko otprilike staje. Koje ulje se sipa? Pa motorno, sad je 30. Sad je 30. Kao u motoru, traktor. Da. Ovo, mineral. Da. Dakle, evo ga, zavijemo šraf. Ma neće da uhvati ovaj krip. Tu neki. I evo ga, pošto smo zategli šraf, ide ulje. I onda palimo frezu na kraj. Evo. Dakle, to je sipano. I sad ćemo da stavimo merač. Ima, evo, dobro. To. Sipali smo ulje. Sad ćemo da vratimo filter za vazduh. A, da, je zaborav. I palimo prezu. Filtr za vazduh je. Sad će da bude namešten. Hoće. Aha.
Tako je. Ništa, to je to. Palimo mašinu. I evo ga, palimo mašinu. A sad ima vazduh. Sad ćemo da, da, sad on ima vazduh, zato što smo ali drži je tamo skidali filter. Za ručke tamo. Ali ovaj, šta da se radi, mora da se upali. Opa, spak. Eto ljudi, isprali smo filter za ulje i ponovo sipali ulje. Proverili smo i filter za vazduh, tu je sve u redu. Dakle, eto, freza je kompletna. Sa ove strane treba da vratimo ovo krilo. To treba da vratimo, ali pre toga treba da ga operemo. Ovaj, i onda ovaj, jedino stavimo ove motike. Da, treba da stavimo motike i freza je kompletna za da je probamo da radimo sa njom, pa kako bude, bude. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Lajkujte video, zapratite kanal, komentarišite, dajte neku ideju u komentarima za neki novi video. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav.